Hvala što ste bili. Da. Čestitam na, jebi ga, sad je već prošlo 20 epizoda još, ali čestitam na 2000. epizoda. E, a još nije prošla 2000. pošto smo mi pomerili. Pustit ćemo je. Ne, vidio sam da je bila 99. Pa kao 2001. Ali zato što se valjda 2000. potudarala s ovim groznim masakrima. I nismo hteli, pošto... da ne otkrivam, tematika te 2000-te, mislim, ni slučajno, ni blizu, nego bavi se nekim dešavanjima u prošlosti gde je bilo kao nestanaka ubistava. Nismo teli, bez veze bi leglo. U tom trenutku. U tom trenutku je sve bez veze leglo. Da, zato smo mi napravili 10 dana pauzu. Da ništa ne puštamo, jer jednostavno ono, sve je bilo degutantno. Sve je bilo besmišljeno u tom trenutku. Da. Ali tako da će ići 30. Sad ne znam kada ovo puštaš, ali 30. juna će ići 2000. Da. Ovo ide za neke dve nedelje, tako da znači, poklopit će se. Poklopit će se otplike. Biće kao najava za... Ovo je zapravo najava za 2000. epizodu Državnog posla. I bit će fenomenalno. Stvarno, koje se najavi za te epizode? Na bandu, svi zajedno. Na bandu, svi zajedno. A tako inače pišete ili... Vrlo često se desi, ali zapravo se radi o tome da svako napiše epizodu i donese i onda se ona prekraja. I onda tap, tamo svi izmenimo, ovo bolje, ovo ne, ajde ovo. Ili doneseš pola epizode, nije ti palo na pamet kako da završi. Imam super, nejam kraj. I onda se jedno kad sede još trojica, četvorica, pola. Pa da, a i sad imamo i pojačan tim, sada me tu i Miloš Milaković, isto ti ovde bio. Brate, samo sekund. Dakle, pozdrav za Milakovića i moram da kažem jednu stvar. Ja i dalje ne shvatam da li ide uživo. Pozdrav. Ajde večeras da se vidimo. Pazi, obukao sam Milaković, lepi miške majicu sam obukao, htio sam da dođem u toj majici. I onda mi je žena rekla, izgužvan si, pošto je stajala nešto, i onda sam ja uzeo da je, ali je bila gomila veša na dasti za peglanje, i onda sam krenuo ovako da sklanjam vešu, rekao, pa nemoj, to se radi, ajde peglaj na krevetu. I onda sam ovako skinuo majicu sa sebe, stavio je na krevet i krenuo da peglam, i zaboravio sam da okrenem na pačke i prešao peglom preko lepog miškita i samo je crno sve ovako ostalo na pegli i ostalo na ja samo nastavio ovako i cela majica je sad u mrljama od lepog miškita. A da li se vidi šta je ili nema šanse da se vidi? Ne, vidi se lepi miške, ali je majica isflekana cela. To treba da furaš, to je art. Razumeš, to je fora. E, bi ga sad. da, tako da sam ostao bez, mora kupim novu majicu. Ajde. To je, eto, to sam hteo da kažem, ali da, Milaković je isto scenarista, Da, i Milaković već... Čekaj, kada je on počeo... Pa radi, on sam već godinu dana. Sigurno godinu dana. On je mi dao tu taj... Kik malo novi i taj onom moment mladilački, ali on super korespondira. On je mlađi, ne deluje. Korespondira i sa onom mlađim generacijama, a i dobro spovezuje to sa starijom ekipom, tako da mu nam i on je taj link između onog što mi ne razumemo, on nam dođe kao tumač za nova dešavanja. Znaš, kao napišeš nešto kao kako misliš da se mladi izražavaju, onda ono on kaže... Ono samo pogleda. Ne. Ne tako. Pošto ja tako kako tripam da mladi pričaju, to je bilo pre 10 godina. Ti su sad već maturi, razumeš? Ti pre 10 godina su maturi. Da. E, upravo to. Tako da on je onako dao taj jedan jednu svežinu. A i maksimalno je duhovit lik, mislim. Da. Super se s njim ono kontama. Znači, mislim, međusobno smo fanovi, podržavamo se, tako da je to super leglo. A to mi je jedna od najfascinantnijih stvari zapravo, to smo, da li smo to i ja sad pominjali, nije ni važno, ali imam utisak da se kreira zapravo niz autohtonih stvaralaca sadržaja svuda po Srbiji, koji se spontano, zato što gravitiraju sličnim interesovanjima, vrednostima, razumeju stvari na sličan način, nekako gravitiraju prirodno jedni drugima, povezuju se uzajamno, jer kad smo već izgubili poverenje ove tradicionalne medijske, ono, šta god, znaš, ali potreba da se stvara sadržaj i da se kroz njega povezujemo i da se ono kulturno i kulturološki identifikujemo je ostala. I sad sam provalio, ono, znaš, gledam sad vas, sve tu je niz stvari koje radite, zato ste kao vas dvojice, tu je prvi servis, naravno, i državni posao, i kao Daško i Mlađa, i Milaković sa svojim projektima. Pa da, svi smo mi tu. Ono. I svi ste se nekako prirodno povezali. Znaš, kad vas ljudi, gdje smo svi zajedno bili na setu, ono, kad se snimali, kad vas ljudi vide sve zajedno, prosto je prirodno i normalno. Stvorila se scena. Ali niko se ne iznenadi da vidi jedne kod drugih. Normalna stvar je postala. Tako je. I sad vidim ja da se tu i kao i po Beogradu slično. Samo u Beogradu se malo teže ljudi nekako povezuju, znaš.
Jesi provalio pa to? Pa trebalo bi da bude suprotno, znaš, jer je veći grad i ima pa, više ljudi. Možda znaš, i ne ali... mlađe, da. Da, da. Ne znaš što, ovde mislim, ali ovo je, ovde mislim da se još gravitira, znaš, ovde je moguće otići levo ili desno, ima puno agencija, ima puno produkcija, ima... Ljudi ovde pokušavaju da se... Kroz zvanične medije. Kroz zvanične probio. Medije da, da. Probiju. Što je, na primer, u Pirotu nemoguće. Da, da, te će da. Ekipa iz Pirota, kao što smo i mi krenuli, mislim, mi jesmo radili na RTV-u, ali ti pogledaj, mi krećemo iz ono televizije koji ima mali share, užasno da. Mali share, koji sada pitaš gledalce, ne znaju na kom je programu, iako je ono... Vojvodina, ovo RTV. Pa, da. Znaš, ali onda to iziskuje to da se povezuješ, da ono organski krene sve, radimo ovaj projekat, ne oslanjamo se ni na koga. Mislim, tebi se prvi servis ne oslanja ni na koga. Znači, prvi servis osim živi, na sebe. Ono. Da, prvi servis je isključivo online. Pa da. Tako je, da. Dok ali, neko ne prepozna ja mislim, i pozove da to tako. Bude ina. Mislim, mi, neću. Mislim, ali, iskreno šta mislim? Daj mi mislim, vode, molim te. Izvini. Hoćeš i rakije? Neću, vode ću. Evo. Ovaj, ali sam isto provalio tako da vi ste sada došli do nivoa da uopšte vama sada televizija ne bi ništa donela. Pa, znaš šta? Ne bi vam ništa donela. Ne bi nam donela u smislu da bi mi sad tu, ne znam kako, niti bi se obogatili ili ne znam šta. Ono što je dobro, kad govorimo o televiziji, govorim isključivo o RTS-u. Da. Znači, jer ja ne govorim o nekim kablovskim televizijama. Kablovska televizija ne bi ništa donela. Ali, recimo, mogućnost da se pojaviš u RTS-u koji i dalje prilično gledan u nekom terminu koji je, koji važi za neki popularni, bi ipak... verovatno boostovao taj projekat u smislu da bi se ljudi koji nisu vični telefonu i pronalasku sadržaja... Ali koliko je takvih ljudi danas? Malo. Mislim, mislim da bi tu nešto se dogodilo. Ne bi se složio, pošto evo, na primer, prijatelji Galeb i ja u kojoj smo bili epizodi, da li možeš da veruješ da ta epizoda ide na RTS-u u 6? Ona ne bi, naravno. To je ne, nego ne bi, veruj mi, morali bi... Onda vremenom da se... Isprofilišemo na drugi način. Šta, misli da bi mogla bataš SMF fore, brate, u Talk. Državnom poslu da, na RTS-u? Da, verovatno ne. Da. Nisam o tome izmišljao. Da. Znaš, znaš, da imaš lika kao Stojana. I šta smo sve prošli, da. Ali šta mislim, smo sve prošli u onoj epizodi? Koji je, kako veš, oranguta? Pa da, ali Stojan... Jagode u grlu. Šta? Jeste, ali to ništa nije, mislim, to ništa nije eksplicitno. E, dobro, mlađe, to svi znamo. Objasni ti nekome da to nije eksplicitno. Dobro, da, okej. Očekujem kad se promeni uredništvo na RTS-u i kad dođu malo liberalniji ljudi. Ali to se nikad neće desiti. Neće promeniti.